Dobar dan. I dobroveče. Kako ste? Šta radite? Evo, javljamo se kao što smo i najavili povodom giveawaya koji ćemo da za vas aranžiramo ove nedelje. Imaćemo jedan live uskoro u kojem ćemo da dodelimo jedan giveaway u videu čega. Dodelit ćemo 2 poklona, jedan za mušku populaciju, jedan za žensku. Jer diversity i to. Jeste, i equality. Mi podržavamo. Da. Split the bill. Daćemo jednu mušku majicu, možete da vidite ovde, i jednu žensku majicu koju možete da vidite ovde. Reci nam kako naša publika, naši subscriberi mogu da dobiju te majice. Da biste učestvovali u giveawayu, potrebno je da uradite sledeće. Jedan bilo koji naš video šerujete na svoj story na Instagramu i da tagujete @kucfun i @džemelzaim_official. To će da bude ovdje ovako. Čim to uradite, automatski ste u U bubnju. bubnju i vaše ime može biti izvučeno. Tako da stay tuned i vidimo se za otprilike 5-6 dana. Zlačenje će da bude u nedelju, live stream u 6 sati. Znači u 6 sati budite spremni pri svojim računalima da nas gledate uživo, ako nas niste vidjeli nikad uživo. Srećno svima. Srećno svima, koliko vas ima To je to. i subscribeujte se na naš kanal. Baš tako. Pozdrav! Ćao.